Zdravo, ovo je bakin kolač koji su nam bake pravile. Veoma je poseban zbog masti koja se koristi u pripremi i zato ima posebno lep ukus. Ovo testo se mesi i peče se u tučanoj modli koja se montira na smederecu. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Ja nemam ovu tučanu modlu, tako da ću ove kolače da pečem u aparatu za obične galete. E sad ovako, imam 600 g brašna, malo sam sipala u ovu vanglu i tu sam dodala 200 g svinjske masti. Dodala sam 2 kesice vanil šećera, 1 prašak za pecivo, 200 g kristal šećera i to ću sve ovako varijačom izmešati. Dodajem 3 cela jaja, dodajem 100 ml mleka i mešat ću. Biće onako vrlo mekano testo trenutno, ali ja ću zamesiti uz dodatak brašna. Evo, rukom ću to jednostavno zamesiti. Testo će da bude mekše, ali ne tako jako mekano, onako taman fino da mogu da se prave kuglice. Vidjet ćete. Znači, nikako ne sme da bude tvrdo testo. Evo vidite, onako srednje, fino. Ne lepi se za sto. Inače se kolačić veoma brzo pravi. Evo sada ću odmah praviti kuglice. Pogledajte kako to izgleda. Evo, mekano je, ali opet dovoljno da ima tu čvrstinu da bi se oblikovale kuglice. Evo, kidaću onako veličine oraha. Kako želite, mogu biti manje ili veće, to sad nije ni bitno. Prvo ću napraviti kuglice. Kao što sam napomenula, naša baka je nama ovo pekla u tom tučanoj modli koja se montira na smederevcu. Ja smederevac imam, ali modlu nemam. Evo, u ovom aparatu ću da ih pečem i bit će sasvim zadovoljavajuće. Ukus će biti nepromenjen. Evo, aparat se zagrejao i ja sam ovako stavljala po 3 kuglice. Nisam htela više da mi se ne bi zalepilo. Par minuta je potrebno, proveravajte, slobodno može da se otvara, jer je to masno testo pa se ne lepi, ja nisam mazala uopšte aparat. Evo vidite kako se to fino ispeklo. Nastavit ću dalje sa pečenjem. Kao što vidite, zaista za čas posla možete napraviti kolačić u kojem ćete uživati. Ovi kolačići mogu da traju i po nekoliko dana, što su duži, što duže stoje, sve su lepši i lepši. Za ove kolačiće je vezana jedna fenomenalna priča. Davne 1951. godine, kada je moj deka bio u vojsci na ostrvo Vis, 2 godine se tada služila vojska, moja baba, tada su još bili u braku, je mom dedi pravila ove kolače, pekla na taj tučani, na tu tučanu modlu i u paketu mu slala za ostrvo Vis. To je neverovatno. Kaže, deda, nije bilo veće sreće kad je ovaj paket dobijao. Evo, ja sam veoma uspešno ispekla moje kolače. Oni su malo prhki, ali i istimahi i mekani, predivni, tope se u ustima, fantastično idu uz kafu, čaj, mleko, birajte šta god volite. Možete čak da mažete sa kremićem i sa pekmezom, ali ja volim ovako, ovako su najlepši. Ako vam se dopada, isprobajte recept. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u narednom videu. Ćao!